Dobroveče. Koliko znate o obnovljivim izvorima energije? Kako da ih koristimo svakodnevno u svojim domaćinstvima, doprinesemo očuvanju životne sredine i budemo energetski efikasniji? Saznaćete više u drugoj epizodi serijala Energetska efikasnost kao model življenja koja upravo počinje. Sunce, voda, vetar, biomasa – samo su neki od obnovljivih izvora energije. Zašto je važno da se oni koriste? Mislim da je to jedna suštinska stvar za naše moderno društvo, znači nešto što će nas kvalifikovati da živimo do kraja ovog stoljeća. Znači, ako bilo šta ne uradimo, znači ne samo, da kažem, ceo razvijeni svet, nego i mi ovde lokalno, ako i mi nešto ne uradimo, imat ćemo mnogo poteškoća. Koliko su obnovljivi izvori energije koriste u Pirotu? Koje su prednosti? Šta kažu oni koji već koriste, na primer, solarnu energiju? Kako se i za šta koristi biomasa? Sve češće se govori o solarnoj energiji. U gradskoj upravi Pirot kažu da su prvi koraci na unapređenju korišćenja solarne energije na teritoriji Pirota počeli pre 15 godina. Solarne elektrane danas nisu retkost i na krovovima zgrada javnih preduzeća, obrazovnih ustanova i planira se da sve to bude još, da svega toga bude još više. Evo priče. Prve solarne elektrane uskoro i u selima na Staroj planini. Biće instalirane na krovovima zgrada domova kulture u Temskoj i Dojkincima. Sve to kroz projekat energetske zadruge Elektropionir. Novac je prikupljen donacijama. U fondu je sada i više od prvobitno planiranog, te će se postaviti i više panela. Projekat je podržao i grad Pirot. Od sledećeg godine kada se bude instalirala elektrana, planira se u martu mesecu, da svake godine budući savet mesne zajednice ima minimalni prihod od 500 do 800 eura, zavisnosti od cene struje. To bi mnogo značilo za budući savet mesne zajednice. Znate kako, kad u malim zajednicama imate poštene ljude i neki novac, sa tim novcem, verujte mi, može mnogo da se uradi. To je pod broj 1. Broj 2 je još, da kažemo, širi neki taj pogled, a to je da će i drugi ljudi, videvši da je to dobra stvar, možda moći da na svojim kućama da se odluči da postavljaju takođe solarne panele. Počelo je instaliranje solarnih elektrana na krovovima javnih preduzeća. Odnedavno to funkcioniše u komunalcu. Procedura je trajala nekoliko meseci. Svakako je proračun bio da mi sa tom solarnom elektranom u toku godine proizvedemo otprilike toliko struje koliko je naša potrošnja. Ajde da se negdje pogrešilo, neke to 80%, opet je velika ušteda i na neki način rasterećenje elektroenergetske mreže. Kad bi to svi uradili, bilo bi lakše, mada eto, u Pirotu to kreće, to će, u istu su priču krenuli i vodovod i toplana. Izgradnja ovakvih izvora energije i u školama. Ekonomska škola solarnu elektranu dobila je ove godine. Negde na nivou godine, po nekim proračunima, trebali bi da budemo na nuli. Znači da onoliko koliko proizvedemo u toku godine, da toliko u stvari potrošimo, što je veliko olakšanje. Sva proizvedena energija naše elektrane ide u sistem, znači sva, ne deo da ostaje u školi, nego sva ide u sistem, mi sistemom povlačimo onoliko energije koliko je nama potrebno. Tako je predviđeno funkcionisanje u sistemu kupac-proizvođač. Da se pridruže tom modelu razmišljaju i u tehničkoj školi gde solarna elektrana snage 4,2 kW pika funkcioniše već 12 godina. Projekat sa Bugarskom i mi smo bili partneri u tom projektu i eto već 12 godina mi posedujemo elektranu i proizvodimo našu struju ovde u tehničkoj školi. Iskustvo nam govori da radi fino, da radi pouzdano, kvalitetno, snabdevanje je regularno. Naša preporuka kao tehnička škola svim školama da razmišlja o ovom nekom projektu. Iz lokalne samouprave kažu da prve aktivnosti grada na promociji i stvaranju uslova za korišćenje solarne energije datiraju od pre 15 godina. Danas aktivnosti u ovoj oblasti definišu kroz nekoliko nivoa. Jedan od njih su investicije u velika solarna postrojenja sa ulogom grada u stvaranju preduslova ulagačima. Imamo situaciju da je par njih velikih investitora krenulo ozbiljnije u neke investicije. Ako se ostvare sve te ideje i razmišljanje, mi bi možda imali par stotina megavata na teritoriji grada Pirota
elektrane koje koriste sunčevu energiju, tako da je to znači veoma, veoma veliki pozitivan uticaj na ceo sistem znači, države, a s druge strane to su obnovljivi izvori, lokalno dostupni koji nas na drugoj strani državu u stvari oslobađaju te uvozne zavisnosti od energenata poput gasa, nafte, tako da je taj efekat na nivou države, efekat na nivou lokala je višestruk, to su privredne aktivnosti, aktiviraju se znači lokalni kapaciteti za izgradnju, za održavanje. Za ove namene prilika i za građane kroz saradnju lokalne samouprave i Ministarstva energetike za sufinansiranje instaliranja solarnih elektrana u režimu kupac-proizvođač. Ovo je prvi put realizovano ove godine. I dalje se sufinansira i ugradnja solarnih kolektora za sanitarnu toplu vodu u domaćinstvima. Gost u studiju je Bratislav Ćirić, direktor gradske toplane Pirot. Hvala vam na vremenu za ovaj razgovor. Hvala i vama što ste me pozvali. Direktore, evo sad smo čuli u prilogu da i toplana planira instaliranje solarne elektrane na krovu zgrade. Kada očekujete da to bude završeno, s obzirom da i taj proces potrebno je vreme? Tako je, što se tiče tog nekog projekta, da kažem, izgradnje i instaliranje neke solarne elektrane za potrebe gradske toplane, mi smo, da kažem, u nekoj nultoj ili početnoj fazi kada radimo na tome da se uradi projekat i da se vidi koje su efekti te solarne elektrane. Ono što je, da kažem, kod nas problem i što smo pustili prvo neke druga preduzeća kao što je Komunalac, je taj što gradska toplana potrebe za većim količinom električne energije ima u zimskom periodu. Hteli smo da vidimo i da kažem i hvala Komunalcu što je prošao kroz ceo taj proces, sad imamo da kažem i praktično iskustvo za proces instaliranja solarne elektrane u toplani, a imamo i njihovo iskustvo da svu tu struju koju toplana ne bude potrošila da uđe u sistem i da imamo taj neki ugovor sa EPS-om. Imamo sad ta iskustva i ja se nadam da ćemo u narednom periodu ubrzano raditi na tome. O nekom periodu kada ćemo to završiti, ne mogu sada da kažem, ali trudit ćemo se da to bude što pre, jer zaista i iskustva su takva i svi vidimo šta se dešava oko nas, mislim da je to već postaje neophodno. Da, pa je neizvesnost je kada govorimo generalno o energetskoj situaciji. Čuli smo i pre nekoliko dana i u nacionalnim medijima da je ova zima, ako je kritična, naredna će biti još kritičnija. Kada je reč o gradskoj toplani i energetskoj efikasnosti, pre nekoliko godina toplana je sa mazuta prešla na gas, to je sada već osnovni energent. Kakva su iskustva sa tim energentom do sada? Pa ja moram da kažem da u trenutku kada smo instalirali postrojenje za komprimovani prirodni gas i rešili da gradsku toplanu da komprimovani prirodni gas bude primarni energent, osnovni motiv nam je bio lakša manipulacija sa gasom, osnovni motiv nam je takođe bila i životna sredina i zagađenja koje smo stvarali mazutom. Cena gasa u tom trenutku i cena mazuta koji je u tom trenutku bio naš primarni energent, bilo je vrlo mala razlika, postojala je neka mala ušteda, ali u tim nekim turbulentnim vremenima to je donelo do toga da u tom periodu nismo menjali cene samim prelaskom na gas. Poslednjih godinu i pol dana, što je verovatno uslovljeno celokupnom situacijom i kod nas i u Evropi, a izazvana je ovim ratom u Ukrajini i svim, da kažem, nekim ekonomskim, tektonskim poremećajima, cena mazuta je znatno, znatno veća od cene gasa, tako da mi smo pravili neke analize i za prošlu sezonu i mislim da smo ostali sa mazutom kao primarnim energentom bez ikakve alternative, da bi bilo jako teško izgurati prošlu grejnu sezonu i da su to ogromna finansijska sredstva koje su nedostajale i da to jednostavno neko morao da plati ili grad ili na kraju krajeva da kažem građani. Tako da smo vidjeli kroz ove godine pun efekat gasa i što se tiče životne sredine, i što se tiče manipulacije, i što se tiče naše opreme koja korišćenjem komprimovanog prirodnog gasa, koji mogu slobodno da kažem čist energent, zaštitili smo našu opremu i produžili donekle rok trajanja i na kraju krajeva taj finansijski efekat je stvarno, ne postavlja se pitanje tog finansijskog efekta i stvarno su uštede bile ogromne. Da, u ovo vreme neizvesno da kažemo,
vreme energetske krize, pokazalo se da je i dobro što je mazut negde ostao rezerva, opet gas je bolji kao primarni energent. Imate li dovoljno energenta ove sezone? Pa, mi smo ovu grejnu sezonu, kao i svi, stvarno sa velikom strepnjom počeli i dočekali sam taj početak grejne sezone, jer je neizvestnost bila velika i što se tiče komprimovanog prirodnog gasa, i što se tiče mazuta, i što se tiče cene električne energije i uopšte sve cene, odnosno materijale koje koristi toplana, stvarno su sve cene otišle više struko nagore i stvarno smo sa zemljom dočekali tu grejnu sezonu, da smo došli, da kažem, do onoga što naš narod kaže da je bitno da ga ima, nije bitno koliko košta. Znatno je veća cena gasa u odnosu na prošlu godinu, ali eto, imamo i da kažem, jak grad iza sebe, jak budžet, imamo neku pomoć budžeta i svi zajednički moramo ovu krizu da prebrodimo i da već polako razmišljamo i šta će biti sljedeće grejne sezone i kako će sve to funkcionisati, ali opet kažem, mi smo pre 15 dana završili plan i program za sljedeću godinu, stvarno je bila nemoguća misija isplanirati sve, ali eto, nismo se odrekli ni nekih investicija koje su nam neophodne za sljedeću godinu. Planiramo da grejnu sezonu završimo onako kako smo je počeli, bez ikakvih problema i da svi objekti koji su na gradskoj toplani budu topli. Da, pomenuli ste malo čas građane, većina njih su i vaši korisnici, pa kako sa korisnicima radite u ovoj oblasti energetske efikasnosti? Ima li tu nekih mera toplane koje se realizuju? Što se tiče energetske efikasnosti, mi kao gradska toplana, da kažem, pružamo neku podršku, tu je naš osnivač, odnosno grad Pirot, najbitniji, postoje više segmenata koji su vezane za toplanu, a grad Pirot odvaja sredstva i ulaže u to, to je, mogu da kažem, možda najznačajnije, to je ugradnja delitelja toplote i kalorimetara i prelazak na tarifni sistem naših korisnika. To je projekat koji grad finansira određenim procentom i mi stalno apelujemo na naše korisnike da je to stvarno dobra stvar i da se ostvaruju velike uštede. Mi imamo iskustva sa zgradama, pratimo ih iz sezonu u sezonu sa onima koji nemaju te individualne kalorimetre i termoglave na svojim radijatorima i one koji su to ugradili, uštede su neverovatne, pričamo o red veličine od 30-40%, tako da kao i svake godine imamo oprečna mišljenja kod naših korisnika da li je grejanje skupo, da li je cena prihvatljiva i ja mogu da vam kažem da ta razlika od 30-40% na računima za grejanje je itekako bitna, tako da svi građani koji imaju samo jedan centralni kalorimetar u zgradama nisu se opredelili da u svojim stanovima stave merače toplote, imaju znatno veće račune. Pričamo o nivou da je to nekih 15-20 hiljada, za neki prosječan stan su veći računi kod tih naših korisnika i zbog toga mi stalno apelujemo i na gradsku upravu koja ima sluha i finansira taj deo priče i na naše korisnike da u stambenim zajednicama da se slože, da naprave dogovor, da se obrate nama i da u nekom trenutku kroz par godina bukvalno ceo grad, odnosno svi naši korisnici pređu na tarifni sistem naplate, da svi imaju te merače toplote i da svako, bukvalno svaki stan, svaki objekat ima motive da štedi i kad štedi da se to njemu vidi na računu. Da, a te uštede su sada i tekako značajne, posebno u ovo vreme. Naredni cilj gradske toplane je da energent bude biomasa. I evo jedne, recimo, definicije ovog energenta. Biomasa je materija biljnog ili životinskog porekla koja može da se koristi kao gorivo ili u industrijskoj proizvodnji. Ona može biti drvna, to mogu biti i ostaci i otpaci iz poljoprivrede, ali i biomasa iz otpada. Direktore, zbog čega sada biomasa kao naredni cilj u radu toplane? Pa, ja moram da kažem da mi imamo stvarno gradsku toplanu, između ostalo, kao i sva druga javna preduzeća u Pirotu, su stvarno stabilna i možemo da dozvolimo sebi taj luksus da iz godine u godinu planiramo nešto novo, nešto bolje i da imamo sredstava za to, da imamo i jak rad iza nas koji uvek može da pomogne oko tih nekih bitnih projekata. Malo pre smo govorili o tome, mi trenutno imamo dva energenta, to je mazut i to je komprimovani prirodni gas kao primarni energent.
i to stvarno u ovim situacijama daje neku dodatnu sigurnost. Malo je toplana koje mogu da biraju energente, naročito sistem koji imamo mi, gde bukvalno za nekoliko sati možemo da pređemo sa jednog na drugi energent, da naši korisnici to i ne osete, i to je u ovim situacijama jako bitno. Međutim, mi tu nismo stali, svi vidimo kakva je situacija, svi vidimo da zavisimo od nekih stvari na koje ne možemo da utičemo što se tiče tog energenta, i tu se, da kažem, izdvojila biomasa kao energent koji će tu neku zavisnost da smanji. Mislim da je to ekološki prihvatljiv energent, mislim da je znatno jeftiniji i da pruža mnogo komfora u tom sistemu daljinskog grejanja, i mi smo se odlučili da uđemo u taj projekat. Naročito, opet kažem, kao što sam govorio i o solarnim elektranama, opet imamo tu iskustva sa nekim školama u Pirotu koji već nekoliko godina koriste biomasu kao energent, doduše u dosta manjem obimu, ali eto, već smo duboko ušli u tu priču, imamo odluku Skupštine da toplana uđe u to i da uđe na način javno-privatnog partnerstva. Tako i sa školama. Tako i sa školama. To je stvarno zahtevan projekat, iziskuje puno i znanja, pre svega sredstava, jako je skup projekat i to jednostavno Gradska toplana Pirot ne može sama da realizuje. Odlučili smo se za javno-privatno partnerstvo, već imamo gotovo jedino rešenje, projekat, imamo lokaciju u sklopu toplane, kancelarija za javno ulaganje, odnosno sada već ministarstvo za javno ulaganje nam daje stvarno svesrdnu podršku u smislu konsultanata, i ja očekujem da u narednoj godini, već s prolića, imamo celokupnu dokumentaciju i da budemo spremni da pokrenemo javnu nabavku za izbor privatnog partnera, i da Gradska toplana Pirot, već one tamo grejne sezone iza toga, dobije i treći energent kao mogućnost za daljinsko grejanje. Biomasa, tako je, to je biomasa. Mi se svakako nećemo odreći ni našeg sistema za gas u ovim dogovorima i u tim projektima. Radili smo tako da naši kotlovi, naša postrojenja ostaju aktivna u smislu pokrivanja nekih pikova izuzetno hladnih dana. Mi ćemo svakako pokretati naša postrojenja i prevazilaziti te pikove. Biomasa ima stvarno višestruke benefite i za toplanu i za naše grejanje. U tom trenutku ćemo mi preći na 24-časovno grejanje, što je znatno bolje za naše korisnike, bolje i za toplanu. Nećemo imati hladne startove svakoga dana, naročito u hladnim danima. Cena biomase, ajde da kažem, u ovom trenutku možda i suvišno reći, ali je stvarno dosta, dosta stabilnija. Ne zavisimo, da kažem, od nekih okvira van naše zemlje. Imamo dovoljno biomase ovde na domak Pirota. Pretpostavljam da će sam taj proces razviti i, da kažem, tu neku malu ekonomiju vezano za drvnu sečku, što je ogroman benefit. Tako, drvna biomasa će biti... Tako, pričamo o drvnoj biomasi i mislim da će doneti benefit i celoj lokalnoj zajednici. Verovatno će se iz toga iznedriti neke firme koje će dopremati to. To će sve biti obaveza i našeg privatnog partnera, ali on će poslovati na teritoriji Pirota i mislim da je to dobra stvar za sve nas i naročito za Gradsku toplanu i njene korisnike. Imaćemo tri energenta i mislim da ćemo, da kažem, mirnije prevazilaziti ovakve krize koje se dešavaju na svetskom tržištu. I to će uticati na energetsku efikasnost u budućnosti? Naravno, to će uticati na energetsku efikasnost. Opet kažem, celu tu priču prati grad, vidimo svakodnevno i pozive za projekte koje finansira grad i za zamenu stolarija i za izradu fasada. Mislim da smo mi kao grad, posebno i Gradska toplana kao preduzeće, stvarno orijentisani ka toj nekoj energetskoj efikasnosti i zaštiti životne sredine. Hvala vam mnogo na ovom gostovanju, a mi u nastavku gledamo kakva su prva iskustva mlekarske škole kada je reč o grejanju na biomasu, i to je ona jedna od nekoliko obrazovnih ustanova koje su deo prvog javno-privatnog partnerstva grada u ovoj oblasti.
U početku smo svi bili pomalo skeptični, ali nakon već 5 godina, da kažemo, to je projekat koji traje 10 godina, ali nakon ovih prvih 5 godina zaista izuzetno smo zadovoljni. Može biti zaista grejanje najoptimalnije, imamo lepu saradnju sa firmom sa kojom to radimo, sa Bratislavom Jovanovićem, tako da zahvaljujem se njima na zaista punom razumevanju. Da, zaista radijatori su veoma topli, obezbeđuje se kako u školi, tako i u domu, najoptimalnija temperatura od preko 20 stepeni, tako da su svi generalno zadovoljni. Rekli ste sada sa partnerom, ovo se zapravo realizuje kroz prvo javno-privatno partnerstvo koje grad Pirot realizovao i to baš u ovoj oblasti. Dakle, vi ne brinete o tome hoće li biti energenta, o nabavci energenta, sve to radi partner Pirot. Upravo tako, partner grad Pirot i partnerska organizacija sa Slovenijom zaista sve to ažurno obavljaju, zaista nemamo nikakvih briga. U stalnom smo kontaktu, kažem, sa Bratislavom, predstavnikom te kompanije Slovenije, koji zaista su puni razumevanja i za neke dane, pošto mi specifično ustanovo imamo i dom koji u neke neradne dane za učenike, a koliko imamo barem i 3 studenta ovde, oni zaista obezbeđuju punu količinu grejanja. Eto, neka od prvih iskustva u Pirotu sa korišćenjem ovog energenta, a kako se recimo biomasa koristi u jednoj velikoj kompaniji u Vrbasu, o tome je za našu televiziju govorio profesor u tehničkoj školi Pirot Ljubomir Minković. Tu sam se baš oduševio sa iskorišćenjem biomase. Znači, iz te biomase oni preko svojih tamo silosa proizvode metan. Znači, putem bakterija koje ne trpe, recimo, kiseonik, njih kiseonik ubija, i preko tih bakterija proizvode metan, imaju gasne generatore gdje se proizvodi 2 megavata električne energije, zatim proizvodi se toplotna energija za potrebe fabrike i jedan deo grada, onda proizvode tečno đubrivo, proizvode i đubrivo u granulama. Tako da kompletno iskoriste tu masu od rezanaca, repinih rezanaca, a može tu da se koristi i sečeno granje i trava i bilo šta se ubere sa ovih okolnih njiva. Tako da nije to vezano samo za repine rezance. Što me oduševilo, što nemamo bacanje određenih elemenata, nego se opet vraća prirodi. Čuli ste dakle kako obnovljivi izvori energije utiču na energetsku efikasnost, a svima nama ovih dana i meseci vrede i savjeti o tome kako da štedimo struju. Kako da razmišljamo o štednji struje i energetskoj efikasnosti kada kupujemo nove uređaje? Dobijanje tople vode iz nekih drugih izvora, tipa solarni kolektori i u zimskom periodu izgrijanja, to je po meni znatna ušteda električne energije. A kada govorimo recimo o frižideru, on mora da radi stalno? Da, frižider mora da radi stalno, ali tu može da se izvrši selekcija samog frižidera, prekupovine, znači tih uređaja, mi moramo da obratimo pažnju na njihovu energetsku efikasnost. Znači svaki proizvođač je dužan da za svaki proizvod da stanje, odnosno kakvu potrošnju i u kojem rangu energetske efikasnosti spada taj uređaj. Znači, moj savjet je da kad god to možemo da koristimo uređaje koje imaju 3A, pa 3A++ i tako dalje oznaku, oni znači da su veoma efikasni energetski i da su samim tim štedljivi. Važno je dakle i kada kupujemo uređaje da gledamo onu oznaku i što bi se reklo ona sitna slova kako bi u naš dom doneli energetski efikasnije nove aparate i belu tehniku. Toliko u ovom izdanju serijala Energetska efikasnost kao model iz življenja. Nova epizoda sutra od 17 sati na našem programu.